A moj sledeći gost voli da kaže da je drugi put kasno za prvi utisak. On to naravno može da kaže s obzirom da je stručnjak za komunikaciju i na moje veliko zadovoljstvo. Marko Burazor danas se gost u Vikendici. Marko, dobrodošli. U Zrenjanin, dobrodošli u Vikendicu. Vi ste danas ovdje održali jedan lep seminar na temu tajne govora tela u biznisu, je li tako? Hoćete za početak da mi kažete šta vam moj govor tela sad govori u odnosu na vas? To svi pitaju. Znači ništa novo nisam pitala. Ništa novo, vaš govor tela je sasvim zadovoljavajući da kažem, normalan i vidjet ćemo dalje. Je to sad zato što su uključene kamere ili... Ne, nego zato što je takav stav vezano za snimanje požara. Svakako, šalimo se malo, naravno. Danas ste našim sugrađanima, odnosno tačnije poslovnom svetu koji je pristao u vašem seminaru, otkrili zbog čega je važna upravo to neverbalna komunikacija. Je li tačno da ona negdje čak 93% komunikacije odnese, uslovno rečeno da tako kažemo, a svega 7% je ono zapravo što mi izgovaramo? Mi se često fokusiramo na samo tih 7%, a tih 93% nam govori mnogo toga što mi ne želimo da vidimo, ali želimo da čujemo u tih 7% potvrdu ono što smo već vidjeli u tih 93%. A znate kako, na neki način tu su krivi roditelji i škola. Uvijek su nas učili, ali tako, važno je šta pričate. Šalimo se malo, naravno. Važno je i kako pričate, jer... Balans između neverbalne komunikacije i verbalne je u tome da vi vidite da li je nešto istina ili nije. Da li ste izrazili osjećanja ili niste. Da li imate emocije ili nemate. Bez neverbalne komunikacije ništa od toga nije moguće da se iskaže. Da li mi možemo da pročitamo emocije kod nekog jer nam on neće reći verbalno. Mi ćemo to vidjeti. To vidimo neverbalno komunikacije. Kako ste vi to naučili? Pa jednostavno... Zašto vas je uopšte zaintrigirala... Jednostavno kroz praksu, ja sam od onih, da kažemo, praktičara, teorija mi je i na drugom mestu i mene to zaintrigirao, ja sam bio nekada dok sam studirao davno i košarkaške sudije i uvijek sam znao ko će da mi pravi problem i ko će kako da se ponaša, iako ja to sam pripisivao intuiciji. Onda ajde da vidim zašto je to tako i onda sam... Počeo da istražujem na tu temu i onda na postdiplomskim studijama sam na ekonomiji, sam, pošto smer trgovina, prodaja se sastoji iz komunikacije, onda sam nadograđivao taj aspekt i napisao dve knjige na tu temu. Upravo to, dve knjige, evo da ih pomenemo, naučite jezik koji ceo svet govori, tako je, i imamo razlike među kulturama, neverbalna komunikacija 2. Dakle, upravo ta neverbalna komunikacija jeste jezik kojim ceo svet govori. Koliko je na vama kasnije kada ste savladali ceo ovaj program, sve ovo pomogla u poslovanju? I da li se desi sada da pogrešite? Evo, na primjer, naravno da je pomogla, nađete su situacije da ste na sastanku i da pregovarate o nekom poslu i vi kažete cenu. I vidite, ta osoba je prekrstila ruke, zatvorila se, znači da reakcija na to što ste rekli nije pozitivna. I onda vi, naravno, uz dozu, da kažemo, osmeha, predložite da vidimo šta je problem. Ajmo da razrešimo problem i da možda korigujemo cenu. I onda dođemo do... I sad, to ste zaključili samo na osnovu toga što je ta osoba prekrstila ruke, odnosno zatvorila se. Zatvorila se u tom momentu. I bitan je tu kontekst, da je ona zatvorena sve vreme, možda to ne bi imalo značaj, ali pošto ona je bila otvorena, u tom momentu se ona zatvorila, to... Znači, pažljivo mora osoba prosto da se posmatra u toku cijelog, evo konkretno u ovom slučaju, sastanka, ali tako, poslovnog. A šta ćemo da radimo kada imamo nekog, pa izuzetno možda neprijatnog sagovornika, teškog sagovornika, teško kako verbalno, tako i neverbalno? Da li postoje neke cake sa takvim ljudima? Pa, ja to ne mogu da kažem cake, ali više, da kažemo, preporuke ponašanja. Ukoliko moramo da sarađujemo sa tako nekim, prvo i osnovno je da gledamo u oči, da se fokusiramo na glavne teme, da to ne treba dugo i da jednostavno ga tretiramo kao sebi ravnoga. Jer osobe takve koje su neprijatne, one ne vole slabe. To su uglavnom ostvareni ljudi koji imaju malo vremena, puno pritiska od strane mnogih i oni jednostavno su možda i namerno neprijatni kako bi filtrirali one koji su stvarno bitni od onih koji su manje bitni. Kao što kažete da je opravdano nekad biti? Nekad su oni, uđim to u krv. I zato su oni takvi. Ne pravdam
jednostavno samo kaže. E sad, osim tog nekog kontakta očima koji, slažem se, evo, veoma je važan u svakoj komunikaciji, kada upoznate neku osobu, evo kao malo čas vi, a kad smo se upoznali, rukovali smo se, da? I često možemo čuti da ljudi vole kada osoba s kojom se upoznaju ima određeni stisak ruke, što se kaže čvrstinu neku kada se rukuje. Koliko to vama lično govori nekad osobi? Pa meni, kako se rukuje? Pa naravno, to je jedan od najbitnijih aspekata, jer tu ostavimo taj prvi utisak. I zašto drugi put kasno za prvi utisak? Zato što često nemamo šansu da upoznamo tu osobu i da je vidimo drugi put. I taj fizički kontakt je način kako mi ostavljamo prvi utisak. A fizički kontakt sa mnogim ljudima ćemo imati samo u domenu rukovanja, ne više. I zato je bitno da imamo normalan prav stisak ruke i da gledamo direktno u oči. I meni je uvijek interesantno kad odem na neki događaj i sad ljudi neki koji me ne znaju i krenu da se pozdravljaju odozgo. A to je, znate, pokušaj dominacije, naravno, da bi te osobe, da bi tim osobama skrenuo pažnju da to tako ne može, u mom slučaju, naravno možete preklopiti sa drugom rukom i da pošaljete poruku, mi smo jednaki, nismo podređeni. Tako zanimljivo. Da, to je što se tiče rukovanja veoma bitno. Da li postoje još neke, da kažemo, osnovne obrasce neverbalne komunikacije, osim za jednog poslovnog čoveka, i sad da se fokusiramo na poslovnog čoveka, osim tog kontakta očima koji smo pomenuli, pravilnog rukovanja? Sedenje. Sedenje? Sedenje je možda i najbitniji aspekt. Ukoliko sedimo jedan preko puta drugog, mi znatno umanjujemo šanse da dođe do dogovora. Jednostavno, to je takozvana ta kompetitivna, takmičarska razdaljina, jer nama je 100 barijera. Kao što se ljudi zatvaraju, oni prave veštačku barijeru, tako i ljudi koji sede jedni preko puta drugih stvaraju tu poslovnu atmosferu koja nije zdrava. Najbolje je da, ukoliko možemo, da sedimo dijagonalno ili jedni pored drugih. Jer na taj način smo na istoj strani. I kad se kaže... Želimo isto. Želimo isto, i kad kažemo neko nam je desna ruka, on nam je tu na dohvat ruke. Samim tim smo pustili tu osobu da priđe nama bliže ka našoj toj ličnoj zoni koja je do 45 cm ili prijateljskoj pak do 1,2 metra. A što ćemo sa osobama koje imaju izraženu gestikulaciju? Pa ako nemaš u nama ispred očiju, ništa, to je okej, ali sve preko iznad, da kažem, grudi je problematično. Ukoliko se maše, jednostavno, oni imaju potrebu da stave do znanja da smo ih čuli. Neko drugi, neko gestikulira, neko dodiruje često, dodiruje ispod ramena. Jednostavno, razni ljudi, razne različite pokrete. Ali sve je to legitimno, tako, dok se radi o nekim pristojnim, naravno. Ukoliko je u muško-ženskim odnosima i... to je i poželjno čak. To je poželjno, to onda je signal da... Možda i ne postoje neke... Tu, ako dolazi do kontakta, to je već jasna stvar. Naravno, počeli smo negde o toj poslovnoj neverbalnoj komunikaciji, međutim, koliko se ona može primeniti, da kažem, u svakodnevni život? Pa to i jeste suština, da se ona primenjuje u svakodnevni život, a da mi toga nismo svesni. I moja polazna tačka je da vi ste otvoreni, zatvoreni, shodno različitim situacijama. Ona se šire, skupljaju zenice, odnosno na pozitivne informacije, bilo da su one poslovne ili privatne. Kad vam se neko sviđa, vam se šire. Kad vam se neko ne sviđa, vi ne reagujete, one su skupljene. Jednostavno, mi reagujemo na pozitivne i negativne stvari, na dobre i loše situacije. Da li je to posao ili nešto drugo, to je drugo. Dobro, vi ste sad vremenom dugo ste u ovome i naučili ste kako da sve to veoma lako prepoznate. Međutim, da li to nekad zna i, eto, polaznike na vašem seminaru su vam govorili nekad, u smislu da ih to opterećuje možda sad, evo sad vi ja razgovaramo, a ja sad trebam da podsvesno tako primetim svaki vaš korak, kako držite ruke, gde gledate i slično. Samim ti što ste počeli da primećuju, znači ja sam već uspeo. Hvala na pazi, ja sam znači uspeo sam u tome, jer moj cilj je da se podigne svest. Da mi obraćam pažnju na neke stvari na koje do sada nismo obraćali. A da li nam to može odvući, to hoću vas pitam, odvući pažnju od... Ne treba preterivati ni u čemu. Odgovora. Ne treba preterivati ni u čemu.
Suština je da treba da obratimo pažnju da ono što se kaže je u skladu sa onim što se govori neverbalno. I tu možemo procenimo da li je nas neko slagao, koliko nam neko priča lepe stvari koje mi želimo da čujemo, a pritom ne gleda u oči nas, ili prekriva usta dok priča, ili se dodiruje za uvo, verovatno, da ne govori istinu. Znači, uvo morat ću da obratim pažnju. Tako da, to su neke aspekti koji, jer verbalna komunikacija je zajedno u istom, da kažemo, kontekstu, u istoj priči sa neverbalnom. Suština je što se mi samo fokusiramo na verbalno, a što neverbalno izopštamo. I to je onaj, da kažemo, moj cilj da podignem svest u Srbiji, evo već 5 godina aktivno, idem po Srbiji i dižem svest i sticam okolnosti, sam prvi, da kažem, ušao u to, jednostavno da se obrati pažnje na ovih 93% koji nam mnogo mogu pomoći. Upravo to, neverbalna komunikacija, odnosno usavršavanje neverbalne komunikacije trebalo bi da nam donese, jel tako, i bolje poslovne rezultate. Koliko su to negde u vašoj praksi do sada pokazalo kod vaših polaznika? Pa samo ću reći da mi dolaze osobe koje su na visokim pozicijama i oni najviše rade i najviše unapređuju sebe jer su svesni da to može da im pomogne. Jer to su, ukoliko vi znate da imate neki bitan, veoma bitan poslovni razgovor, na primjer imamo temu intervju za posao, evo, možda bolji primjer. I sad dolaze mi studenti i ljudi koji traže posao. I mi se fokusiramo šta je to što oni ne treba da rade, kako ne bi sebi umanjili šansu, a vrhunski su stručnjaci. Ali imaju problem da oni ostave dobar utisak na poslodavca. Jer imaju tremu, imaju grč, a kad sednu za kompjuter, oni su čudotvorci. A neko ko je pun sa manjkom znanja, viškom samopouzdanja, će dobiti i pritom će, neće pohađati. Recite nam neki model kako treba da se ponašaju, s obzirom da, eto, konkretno u ovom slučaju dosta ljudi, tako, nema posao i verujem da često idu na razgovore za posao. Šta je to što... Prvo da budu proaktivni, to bi bio moj savjet. Da budu proaktivni. Proaktivni u smislu traženja posla. Svi čekaju da izađe konkurs, a niko da uzme, na primjer, 100 firmi gdje bi oni volili da rade i da uzmu, napišu mail, na taj način dokazuju da su proaktivni, da ne čekaju da ih neko pozove, nego da imaju radnu naviku i želim posao. To je broj 1. Broj 2. Kad vi dođete na razgovor za posao, vi pričate tamo isto sa ljudima. Broj 3, vi birate poslodavca kao što i on bira vas. Nije to jednosmena ulica. Vi birate nekog s kim ćete 8 sati da radite svakog dana i da gledate taj kolektiv. Zatim, ostaviti dobar utisak, gledati u oči i jednostavno pozdraviti se normalno, skinuti tu nervozu koja postoji tako što nećemo razmišljati o ishodu. Zamislite da možda niste ni dobri. Šta bude bit će? Četvrto. Da razmišljate u tom trenutku. Pa da. Zatim, koliko imate neku olovku, uzmite olovku, ona vas miruje. Nemojte da se igrate sa hemijskom, ali sa dve ruke je poželj. Nemojte da lomite prste. Da lomite prste, nikako. Postavite pitanje poslodavcu. Niko ne postavlja pitanje. Svi odgovaraju na pitanje. Niko ne postavlja pitanje. I na taj način vi ste se pripremili, saznali ste informacije i imate sigurno neko pitanje, postavite ga. Na taj način vi dajete opet da ste proaktivni. Da li vam se upravo sa tom nekom, da kažem, problematikom najčešće dolaze polaznici? Pa, to je jedno pitanje, da. Ajde, da kažemo, razgovor za posao, javni nastup, generalno kako da se ponašaju. Ono što mene fascinira je što ljudi dosta čekaju. I niko dolaze sa tim pitanjima, ali kad prođemo neke stavke da šta su uradili, da li su otvorili LinkedIn profil, da li su proaktivno konkurisali, kad čekiramo neke stvari vidimo da većinu stvari nisu uradili. I to je ono što mene, na primjer, fascinira. I kažem, ajmo da prvo uradimo to i da povećamo šansu da dođemo do posla. Procenti su uvek isti. Ako vi pošaljete na 100 adresa, za firme koje vas interesuju, povećat ćete šansu za poziv na intervju. A svaki intervju je jedno iskustvo.
na desetom ćete već biti sa mnogo više samopouzdanja i sa mnogo više. Samo treba imati stav. I to je jednostavno tako. Kad postavim pitanje, kolega i ja radimo zajedno treninge rada neke poslovnih veština i postavimo pitanje, ok, vi možete da uradite za mesec dana 100 nekih operacija. Koliko bi to bilo uvećano za 50%? I to je 150. A koja verovatnoća ćete sledećeg meseca uspeti da ostvarite tih 150? Sad polaznici zaposleni u firmama kažu, pa dobro, 10%. Jer ipak sledećeg meseca povećati performanse za 50% je veoma malo. I onda stavimo hipotetičko pitanje, malo ekstremno. Primjer. Zamislite da su vam teroristi oteli porodicu i uslovili vas da postignete 50% veće rezultate sledećeg meseca. Koja sad verovatnoća ćete ostvariti? Svi su rekli 100%. To je samo jedno hipotetičko pitanje koliko menja stav. Ljudi sa pravim stavom čine svašta. Mogu svašta. Da. Šta su vas Zrenjaninci najčešće pitali danas? Pa... Šta ih je zanimalo? Pa zanimalo ih je to vezano za pravilno rukovanje. To ih je dosta zanimalo i to i gledanje kontakt očima. To su neka pitanja koja se često i ponavljaju, ali to ljude najviše zanima. E sad, napisali ste ovu drugu knjigu vezano za razlike među kulturama, to me zanima. Posebno u neverbalnoj komunikaciji, a vi ste dosta i putovali, koliko se ona razlikuje upravo među kulturama? Pa, na primjer, Japanci, sa njima najviše radimo, oni su poseban svet, kod njih fizički kontakt je veoma minimalizovan i jednostavno kulture se razlikuju, što je logično. Mediteranci su topli i sa mnogo više kontakata, zatim kako idemo na sever, mnogo su koncizniji, vreme, novac, tačni, fokusirani su na posao, pa tek onda ćemo da se družimo. Dok od nas mi živimo, mi radimo da bi živeli. Oni neke kulture žive da bi radili. I to je najveća razlika koju sam ja zaključio. I jednostavno neke kulture nemaju tu poslovnu etiku kao, na primjer, Nemci, Japanci. A u kojoj kulturi je najviše razvijena upravo ta svest o neverbalnoj komunikaciji? Po Američkoj. Jednostavno, oni su pokretači svega toga, biznisa. Mislim, oni su napravili sve te pomake. Svi ovi stručnjaci su došli odatle. Da. Marko, kad ćemo imati opet prilike da vas čujemo u Zrenju za sve one koji su propustili? Evo, pa, danas. Trudit ćemo se da napravimo još neko druženje. Svakako. Tako da... Hvala vam, hoćemo se rukujemo. Hoćemo. Hvala što ste danas bili moji gosti. Hvala vam što ste me pozvali. Edukativni centar Malac Genijalac odlučio je da udruži sport i mentalnu aritmetiku. Tako su prošlog vikenda u sportskom centru Bambi promovisali šta je to što oni rade, a za uzvrat malo se i oprobali u sportu. Da duh i telo moraju biti u skladu i da je neophodno raditi na jačanju i disciplini oba, potvrdili su i malci genijalci. Dokazali su da su olimpijski genijalci, a ovoga puta u saradnji sa Sportskom akademijom Bambi oprobali su se i u sportskim disciplinama. Za ovu školu mentalne aritmetike izuzetno je važno da deca steknu zdrave navike i da od malih nogu postanu svesni važnosti rada na sebi. Ovo je lepa prilika bila da pokažemo da se u našoj školi zaista neguje i osim toga što učimo i radimo sa našim decom, da zaista negujemo taj sportski duh i da radimo na tome da naše deca imaju i fizičke aktivnosti, da im pokažemo da to je takođe podjednako važno kao i razvijati mozak. Sa druge strane, hteli smo da ovim malim fudbalerima iz Bambija pokažemo šta je mentalna aritmetika, kako izgleda škola Malac Genijalac, šta je to što mi radimo u Malcu Genijalcu. Ja bih želela da se, sad da iskoristim priliku, da se zahvalim Diginetu koji nam je pomogao da ovoj deci podelimo tablete. Zahvalila bih se Persu koji je danas ovde sa nama i pomogao je ovo druženje. Oni su doneli slatkiše, sokove za decu i oni su danas ovde i prosto nam je drago da, eto, da smo upriličili i u tom smislu i u tom smislu današnji dan. Mi smatramo da ukoliko je razvijeno, da dete razvija svoju psihu, podjednako treba da razvija i svoje fizičke sposobnosti. Ukoliko su razvijene fizičke sposobnosti, dete je spremnije i da razvija svoju psihu, tako da nekako jedno prosto ide sa drugim. Mi spremamo jednu lepu saradnju sa sportskim centrom Bambi.
Fudbaleri Akademije Bambi pokazali su malcima genijalcima svoje umeće na terenu, dok su malci računali zajedno sa njima. Ova škola uručila je i nagrade svojim najuspešnijim polaznicima na olimpijadi. Svako od njih dobio je tablet, što je još jedna potvrda da uspeh treba nagraditi, a da deca takvim potezima postaju još motivisanija, a samim tim i uspešnija. I sudeći prema onome što smo videli, izrodit će se još malaca genijalaca, ali i fudbalera. Pre dve nedelje, ukoliko redovno pratite našu emisiju, ispratili smo porodicu Friends na letovanje na Hvar, na letovanje koje je dobila zahvaljujući turističkoj agenciji Relax, kao i radioteleviziji Santos, tačnije emisiji Vikendica. Oni su se umeđu vremenu vratili i na moje veliko zadovoljstvo sada ćemo iz prve ruke da čujemo kako je njima bilo na Hvaru. Danas u Vikendici Zoran i Maja Friends, fali nam najstariji, ali tako? Jeste, fali tata, predstavnik familije, otac, međutim on je vešto izbjegao kameru i ovaj put, naravno. Ali dobro, oprostit ćemo mu, zato ste vas dvoje tu. Dobrodošli nazad i imate lepu boju. Hvala. Kako vam je bilo, Majo? Bilo nam je super, bilo nam je, znači, divno, super, fantastično. Koliko sam razumela, ranije niste, ali tako, letovali na Hvaru? Ne, nikad nismo bili u Hrvatskoj i ni na Hvar, bilo je ovo prvi put i oduševljeni smo. Šta je to što je vas oduševilo? Ja znam šta je mene, ali sad, ja postavljam pitanje. Pa prvenstveno taj mir, što ja kažem, znači tamo to je, to more čisto, predivno, plaže, jednostavno sve, hrana, fantastična. A vi ste bili smešteni gde tačno? Bili smo smešteni u hotel Fontana, znači to je kod samog mora, imali smo i pogled na more. I, to je Jelsa, jel tako? Jelsa, da, grad Jelsa. I mali jedan gradić, onako jako lep. Baš je bilo. Imali ste doručak i večer u polupansijenu, tako? Jeste, polupansijenu, da. Kako je hrana bila? Hrana fantastična, švedski stolovi su bili i hrana fantastična, stvarno. Stvarno sve vrste svega. Recite mi miris tog mora kakav. Neopisiv, znači ono prvo to je kad smo stigli, taj miris i taj šum mora, talas je baš kad smo stigli, bila da, hotel je na samoj obali. Na samoj obali, da, samoj obali mora. Ima i bazen u sklopu hotela. Ima i bazen, da, Zoran se kupa u bazenu, tako da, stvarno jako lepo. Da čujemo sada Zorana. Zorane, pa kako je tebi bilo na tom Hvaru? Dobro. Dobro, šta je dobro? Sve. Sve? Ajde da čujem šta to sve. Šta je tebi lepo bilo tamo? Voda. Kako si mi malo pre rekao, kakva je voda? Providna. Providna. Zoran je došao iznenađen da je voda providna. Gde ćeš bolju reklamu, da, za more. Dalje, šta ti se još svidalo? Skakanje sa stene. Nije malo opasno. Ne, dobro. To te tata pazio, jel da? Da. Dobro. Kako ti se sviđalo tamo da ste spavali i to što ste jeli? Normalno, da, dobro. Dobro sve. Je li vam bilo malo dana, 7 dana? Da. Ili dosta? Meni da. Dosta. Vidim, i ti voliš da se sunčaš, lepu bojicu si dobio. Je li ima sada ljudi u ovom periodu? Ima, jeste, baš smo se iznadili, ima i ja mislim da je čak i lepše ovako kad se ide u ovo vreme, jer je i voda čistija i nije tako velika gužva. I nisu tako jako visoke temperature. I nisu, da, baš onako taman kako treba. Da, često ljudi i dan danas kod nas imaju tu neku predrasudu, ali tako, neki se boje da odlaze u Hrvatsku na letovanje. Evo i sami ste vi rekli ranije, niste nikad uopšte u Hrvatskoj letovali. Pa me zanima, da li ste imali bilo kakve neprijatnosti? Ne, baš naprotiv, čak i da budem iskrena, ja sam išla, znači, sa tom predrasudom. Ali ljudi su fantastični, znači toliko su ljubazni, toliko prijatni, uopšte nemate neke, da kažem, razlike da oni sad gledaju, znači baš fantastični ljudi. Da li ste imali prilike da obiđete još neke gradove? Nismo, mislim, mogli smo, ali nismo, teli smo da idemo do Hvara, do grada, teli smo Stari grad, ali nismo. Nismo. Ovoga puta ne. Ovoga puta, ali sigurno bit će još prilike. Isto onom pitanju što interesuje sve buduće turiste koji žele se upute u tom pravcu, cene kakve su?
Pa cena, da budem iskrena, što se tiče prodavnicama i ovako, restorani dosta su skuplji od nas, da kažem i od Crne Gore i mislim da i od Grčke, znači dosta su skuplji. A prodavnice, da li ste imali prilike uopšte potrebe da idete u prodavnice? Išli smo do prodavnice, da, tako, Zoran sladoled i tako je kupovao, i dosta je velika razlika, znači ajde da kažem za nekih 50 dinara možda se skuplje nas. Da. Zorane, koliko si ti stranih jezika mogao da čuješ tamo? Kojim sve jezicima pričaju ljudi, a? Si broja, razumeš neki? Ne. Ne, nijedan nisi razumeo. A engleski? Ne? Malo. A hrvatski? Pa vrlo sličan, jel? Da. Gotovo isto. Jesi sklopio neka nova prijateljstva, neke drugare? Da. Jel da? Ko voliš da pozdraviš nekog? Simona, Aleksu i Lakija. Čuli su njih trojica da si ih pozdravio. Sada bi volao opet ideš tamo. Dobro, inače Zoran nam je završio prvi razred sada, osnovne škole Petar Petrović Njegoš, sad ti sledi letnji raspust, pa posle opet da se učiš u kafe. A voliš jako da ideš u školu, ja sam čula, jel da? Da. A zašto voliš da ideš u školu? Zbog raspusta i... Zbog raspusta i druženja. I druženja, bravo, iskren odgovor, nema šta. Hvala vam puno što ste danas došli u Vikendicu. Hvala na fotografijama koje ste nam donali, naši gledatelji mogli i da ih vide. Hoćete opet ići na Hvar, možda u sopstvenoj režiji sledeći put? Hoću, naravno, hoću. Jel biste želeli? Da, sigurno, da. Hvala vam puno. Molim, hvala i vama. Videli ste kako je bilo ovog vikenda na kupalištu Peskara, a naša kamera otišla i do izletišta Tisa, gde su održani zapravo dani Potisja. Tisa nas spaja. Moto prve manifestacije Riznica Donjeg Potisja, koja ima za cilj promociju zrenjaninskih potencijala turizma, dobro druženje i zabavu. Grad Zrenjanin prostire se na 4 reke, a od svih tih reka, na primjer, ja bih objasnio malo duže, znači BG je lep, ali je mali, Tamiš isto lep, ali je mali, Dunav je lep, ali je velik, Tisa je prava, potaman. Znači, mi se nalazimo na reci Tisi i ona je potaman. Mi inače ovde promovišemo i blago Atile Bića Božijeg, pošto smo mi našli blago to i mi znamo da je grob Atilin, ali sad u ovom momentu smo došli da pokažemo svima i da sa ovim svim učesnicima podelimo ono blago u tom smislu, i blagodeti Atilina koje se nalaze ovde. To je za nas priroda, ptice, riba, voda, reka. Ova manifestacija ima i takmičarski karakter, pa je tako okupila 40 ekipa koje su se nadmetale u kuvanju riblje čorbe. Ekipa dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Araca ujedno je bila i u ulozi domaćina. Ovo svodimo na neko jako lepo druženje i upoznavanje sveta i uglavnom mi volimo da se družimo. Znači, jesmo takmičarskog duha u nekim drugim stvarima što se vatrogastva tiče, a ovde smo većinom radi druženja. Mi imamo ekipu od naša dva člana, uglavnom imamo i decu koju smo doveli ovde koja dođu ovde da se igraju i da provode vreme na polju. Ovako nešto malo ko ima, a mi u stvari Zrenjanin i okolina Zrenjanina nismo svesni šta imamo. Tako da stvarno bi ljudi trebalo da dođu ovde da vide i da se ovde sredi, jer ovo je raj. Učesnici su došli sa svih strana. Stari Bečej, Novi Bečej, Žabalj, Čurug, Mošorin, Titel, Slankamen i naseljena mesta teritorije grada Zrenjanina. I svi su imali jedan cilj – da ukrste kašike. Sa druge strane, ovo je ujedno i promocija eko i etno festivala. I mogla su se videti sva zaštićena područja Donjeg Potisja. Iz grada kažu da će se nastojati da ova manifestacija zaživi i živi, kao i da poprimi međunarodni karakter. Tako da u narednim godinama očekujemo punu marinu brodova i učesnike iz evropskih zemalja. Od ovog petka, ako niste primetili, na svim kioscima nalazi se najnoviji broj časopisa Cica, gde možete pronaći, kao i uvek, dosta korisnih saveta za predstojeće leto, kada su nega, lepota, zdravlje, pa i moda u pitanju. Naravno, uvek imamo i zanimljivih kulinarskih recepata. Evo, recimo, letnji voćni desert i kako da ih napravite. Mene su onako zaintrigirali ovde sa naslovnice. Zatim, oslabite koliko vam treba, ukoliko to još uvek niste uradili. Personalizowana dijeta plus detaljan plan
ishrane. Ublažite seboreju, moćni plavi patlidžan za šta je dobar i još dosta toga ja vam neću više otkrivati. Brzo do prvog kioska pripremite 60 dinara s obzirom da cica košta svega 59 dinara. Drago mi je što ste i ovo nedeljno posle podne proveli sa nama. Nadam se da ste čuli dosta novih korisnih stvari, a ujedno se i lepo i opustili, barem kao mi ovde u studiju. U ime celog tima koji je realizovao ovu emisiju, zahvaljujem vam se na pažnji, želim vam prijetan ostatak večeri. Čuli ste, bilo bi dobro da odete možda i do nekog gradskog kupališta da se malo osvežite u ove vrele letnje dane. Ja vas pozdravljam i to ne samo za večeras, već i za naredne dve nedelje kada idem na svoj zasluženi odmor, a odmah potom družimo se na nekom od ovih kupališta kada će tim vikendice izaći, dakle, na otvoreno i snimati emisije napolju. Još jednom hvala puno na pažnji i ostanite uz program Televizije Santas.